Ісусу Ісу, на кончі. На моє імення, яко дойде на мою землю, погинче. Као група не постоє вже 2 години, то прво Змай не зна. Вони вже не наступають заєдно. Пречокована зна, како не зна. Пречокована. Пречокована. У чому мене не позовеш? Ona je da nađe moj ključ. Jes, tako, tako. Ajde, tako. Tako, tako, bravo, zvoje, bravo. Ajde, samo malo. Ajde, tako, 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 tako. Ajde, samo malo, drugi. Tako, tako, srce moje, tako, tako. Ajde, srce. Od koliko se dijelova sastoji pička? Ajde. Održi se, dajme. Ne znate, sram vas bilo. Ne znam. Veliki usmina, mali usmina. Kliturca, grlić, materce i mater. Ti si klošar, klošar u jedan. Da li je, postavljaju pitanje, zamislite, kaže, da li je Zmaj, kaže, stvarno nakon Ružice i ti, Nataša, obdaren? Ili je, kaže, to fotomontaža? Vesna se je moja grohtom smijala, pa kaže, koja fotomontaža? U svoje ručice sam ja to uzimala, pregledala i nikakva nije to fotomontaža. Mi ću ja gaziti od danas zavno tvoju, zavno tvoju guru, da Bog da ti, da Bog da krma drobila po tebi, ti, da Bog da ti krepa, ujo. Krme je. Ujo je. Onaj dan vičeš, Mariću, ako imaš muda, siđi na 3 sata da ti da razgovora. Kako te nije sramota? Jebote Marić! Kako te nije sramota? Jebote Marić da proba tu tvoju smrti u pičku koju ne bliko jebio. Kako te nije sramota? Kad te ja ne bi jebo, što sam pohlepan, što mi ne, svakakva pička valja. Što laš? Kad te ja ne bi jebo, onda ja ne znam da triku je bi jebo. Aleksi, šupak me nakon, sam živi žalaj. Svoje majce. Bože, sačuvaj. Pa drugo sam ga je, 2 puta sam ga išli su. Je, se ne laži s moju, ne laži me. Pitan ga, matar, idem. Pitan ga, koji kolac sve ideš, koji su kućni bruks. Niko! Na Balkanu ne može od mene bolje jebavate. To je boga, ni mako i to. Još ti slično je sam izvukati. Ja mogu jebavat bez ikoga. Ti se bluza. Me je 6 orgazma, pa ja kad svršim, u mene čuna ne spada, ja jebijem i dalje. Bravo, gospod.